Želim da upoznate jednu divnu mladu devojku, ima 21 godinu, muzičko obrazovanje, hit pesmu Devojka tvog dečka. Na takmičenju za pesmu Eurovizije osvojila je 8. mesto. Nađa Terzić je gošća Uranka. Ćao, Nađa, dobrodošla, kako si? Evo se pozdravimo ovako. Si dobro? Dobro, odlično. Dobro, Nađa. Pa reci ti meni, otkud prvo takmičenje za pesmu Eurovizije kao nešto što tebe interesuje? Pa, mene je generalno uvek interesovala muzika. Htjela sam time da se bavim i gdje bolji način, kada bolji način, nego sada na ovom takmičenju. Prosto mi je samo sinula ideja. U julu prošle godine, s obzirom da sam slušala baš jednu devojku koja je nastupala na Euroviziji prošle godine, Chanel, Slow Mo, to je njena pesma koju sam slušala u to vreme i zapitala sam se šta bi bilo kada bi se ja prijavila. A jesi inače pravila muziku? Da, da, da. Od koje godine praviš muziku? Pa recimo već 2 godine unazad, 3 možda. Prvo sam krenula u srednjoj školi, to je sve krenulo od neke male sobice, YouTube-a, YouTube platforme, pa sve do ovoga, do malo većih studija. I tako, i eto, desilo se, nisam izbacivala ništa još uvek i onda se desilo ovo. Dobro, a kako se desilo? Dakle, ti slušaš tu pesmu, gledaš Euroviziju i kažeš mogla bih ja ovo. Da. I šta napraviš? Pa, jel napraviš upravo ovo što smo mogli da čujemo na ovogodišnjem takmičenju za pesmu Eurovizije? Ja nisam imala ideju šta bi moglo da bude to što, čime bi ja išla na pesma kojom bi ja mogla da idem i da se prijavim. Mislila sam da će to da bude nešto drugačije, međutim ja sam već dosta pesama imala u rukavu i stvarno sam nisam pisala ništa kao... Tačnije, nisam razmišljala, nisam htjela da razmišljam puno, napisala sam to što sam... Ali si razmišljala namenski, kao moram da napravim pesmu da bi se prijavila, ili si žela da napraviš dobru pesmu? Htjela sam da napravim dobru, htjela sam da napravim pesmu za Euroviziju, međutim imala sam već dosta pesama koje sam već napisala prethodno. A koje ti nisu bile dovoljno... Pa imali su potencijal da budu nešto dobro i onda sam samo uzela jednu od njih koja je baš zvučala onako malo, ne znam, Devojka tvog dečka, to je bilo ime koje sam zamišljala i onda sam rekla sebi, pa stvarno, ovo je baš ono, to je to, kao što da ne, sigurno će da privučem pažnju. Pa i jesi, privukla si pažnju i onda si prošla na tom konkursu. Hvala. Da, i prošla si na tom konkursu, ne znam, koliko si prijavilo pesama? Pa, koliko sam ja čula, ukupno se prijavilo nešto 280-300 pesama. Da, što je dosta, da. I velika je čast da budem jedna od 8 najboljih, tako da. Jeste, da, pa jeste. I osma, to je onako tek dobar početak. A kako je bilo, dakle, prošla si, došla, u kom si polufinalu učestvovala? Pa u drugom. U drugom? U drugom polufinalu i bilo je baš iskustvo, pravo iskustvo. Stvarno, kad sam došla tamo, kad smo imali probe, dok sam upoznala... Ko ti je osmislio nastup? Molim? Ko ti je osmislio nastup? Nastup mi je osmislio moj tata malo i još jedan reditelj, Lazar. Također moj drug Dalibor koji je koreograf. Pa znači imaš ekipu. Da, ekipu. Zajedničkim snagama smo napravili taj... Ja sam imala ideju da to bude neki kao live nastup zapravo. Htjela sam da se doživi kao da je live nastup, kao da sada nastupam pred gomilom ljudi. Pa tako smo i doživeli. Da, hvala. Pa jeste, to i delo je onako kao energičan live nastup. Ali kad kažem... Ko ti je osmislio nastup? Dakle, da bi ti uopšte neko osmislio nastup, ti moraš da ima želje. Kako to treba da izgleda. Kada si došla na RTS i rekla, ok, naša ideja je ovo, onda pretpostavljam da si imala i njihovu pomoć tamo i njihove predloge neke. Naravno, imala sam, ali imala sam i svoj tim koji je više radio na tome. Gledaš recimo televiziju? Gledaš RTS?
Pa više gledam... Više to gledaš na telefonu? Više gledam Netflix na telefonu i tako to, nego baš televiziju, ali kao... Za Beoviziju sam gledala. Sad si gledala. Da, uključila sam TV posle 100 godina. Da, pa to mi je jako interesantno. Dakle, s jedne strane, mlade generacije nekako nisu vezane za TV. Nisu, nisu samo telefoni i to. Mislim, meni je lakše da uključim telefon nego televizor, na primjer. A gledaš barem kanale na telefonu? Da, pa ponekad, da. Ponekad? Da, da. Ali nekako sad imamo aplikacije, pa sve to nekako lakše možda da... Mogu da gledam gde god da sam. Pa a kako se informišeš? Pa uglavnom preko Instagrama i TikToka, društvenih mreža, dosta, mm-hmm. da. Znači aktivna si tu. Pa jesu. Dobro, da. Pitam zato što kako u stvari, jesi shvatila koliko je povezana televizija sa društvenim mrežama? Naravno, jer suštinski vi animirate preko vaših kanala. Pa jeste, vaših sve kanala, se prenosi na aplikacije. One koji gledaju na drugi način, način to takmičenje. Da. A ko ti se dopao? Ja, imala sam mnogo favorita i moram sve da pohvalim. Stvarno, svi su dali maksimum i ja sam to imala priliku da vidim to i stvarno meni je mnogo drago što sam bila okružena tako divnim ljudima, mm-hmm. sa tako velikim željama. Neko ko mi se istakao je recimo Egrat, za koga mi je mnogo žao što nije prošao u finale, baš sam očekivala da će da prođe. Imao je divnu baladu, jer stvarno, ja sam prvi put kad sam je čula, samo suze su krenule. Stvarno? Da, stvarno je divna balada i stvarno mislim da svako bi trebao da je posluša. A iz finala ko ti se dopao? Iz finala mi se dopao dosta Filip Baloš. Mm-hmm. Vidim da je on svima favorit, tako mm-hmm. da svakako, svaka njemu čast, jer mm-hmm. on je sam sve to osmislio, sam je aranžirao, sam je isproducirao, sam je napisao pesmu, tako da to je također jedan veliki talent koji mislim da bi trebalo da ljudi prepoznaju. A kakav ti je Luka? Luka mi je super. Super i nastup mi je fantastičan, tako da apsolutno mislim da će da postigne dobre rezultate na Beoviziji, mislim, na Euroviziji. A jesi slušala neke predstavnike drugih zemalja? Jesam i sve mi se zapravo jako, jako sviđa. Ispratila sam dosta šta Šveđani rade. Videla, ne znam ko je pobedio, ali iskreno ja sam htjela da ponovo pobedi Loren, ne znam da li Loren, ona pobedi. Ona je pobedila, da. Jeste? Yes. Eto, njena pesma mi je stvarno divna, yes. Isto, baš stvarno svaka čast. E dobro, šta su ti muzički planovi? Šta sad želiš? Pa... Jel planiraš ovo što da se baviš muzikom? Naravno. Naravno, jel da? Tek sam krenula, ovo je samo mm-hmm. početak i zapravo dobar planiram ti je početak. Da... Hvala. Pa, samo zagrevanje, što dobro, bi se pa rekla. Stvarno planiram da napišem, da sad zapravo izbacim nešto, pošto konstantno govorim izbacit ću i na kraju nikako ništa da izbacim. Sada sam, evo, juče sam bila u studiju, uh-huh. čim se završila Beovizija, odmah sam otišla u studio, već sam napisala intro za jedan albumčić koji ću da spremam, valjda ću ga, nadam se da ću ga spremiti u što kraćem roku, već sam na drugoj pesmi, tako da, eto, večeras idem ponovo možda u studio da radim i eto, nadam se da će to biti, da, i trudim se stvarno, tako da, super. Nadam se da će to biti dobro, također bi voljela da se ponovo prijavim za Beoviziju, sad da li sljedeće godine, one tamo, ne znam. Imaš vremena da razmišljaš. Dok ne budem imala savršenu pesmu za koju sam apsolutno 100% sigurna, neću se prijavljivati, ali definitivno će doći taj dan kada ću i ja jednom otići. Pa možete, pa ako dovoljno sanjaš, novi se ispune. Tako su meni govorili. Ja ti kažem i u pravu su. Hvala. Hvala ti mnogo na gostovanje. Želim ti mnogo sreće. Hvala vam puno. I uživaj u svojim snovima i u realizaciji svojih snova. Hvala.